Posle vikend pauze, vakcinacija građana je nastavljena u hali sportova, a u Domu zdravlja je u subotu počela revakcinacija zdravstvenih radnika. Revakcinacija je počela u subotu, 30. januara, znači tačno 3 nedelje nakon primljene prve doze. Nedelja nije bila predviđena ni za vakcinaciju, ni za revakcinaciju, pre svega zato što nije bilo dovoljnog broja da se u tom danu revakciniše. Danas nastavljamo i sa vakcinacijom i sa revakcinacijom i svi oni koji su primili prvu dozu pre 3 nedelje sada su dobili poziv e-uprave i doći će da se revakcinišu što se tiče zdravstvenog osoblja. Što se tiče redovne vakcinacije, ona je nastavljena i mi imamo za danas 134 predviđena da vakcinišemo. Sumirajući epidemiološku situaciju od početka januara, doktorka Nikodijević kaže: to je znatno manji broj u odnosu na pre nove godine, u odnosu na decembar, ali kad pogledamo ukupan broj 1652 pregleda, to je znatan broj i od toga je 823 antigenski testirano i 247 PCR-a, što znači da još uvek ima veliki broj prvih pregleda. Još uvek treba da ostanu sve mere na snazi, još uvek treba da se pridržavamo svega, jer još uvek nije ništa prošlo. Od početka vakcinacije, najpre za zdravstvene radnike 9. januara, a zatim od 20. januara za građanstvo, utrošeno je 2327 doza Sinopharmove vakcine i 153 doze Pfizerove. Bez obzira na veliki odziv, potrebno je vreme da vakcina pokaže dejstvo i uzimajući u obzir broj od 10 dnevno registrovanih COVID pozitivnih, sve mere predostrožnosti se i dalje moraju disciplinovano primenjivati.